Osman je bio sve emotivan svake godine. Sandra, kaži muziku, sam će se pa. Ne, imamo tu. Pre nego što... Još jedno, samo malo pažnje. Na sve ovo što je rekao Osman, znači to polako podriva našu poziciju u društvenom sistemu. Ja ću dodati samo još jednu stavku. Još jednu kap ulja na ovu vatru koja počinje da tinje. Određene političke partije koje su u vlasti formiraju svoje nevladine organizacije koje se bave romskim projektima, implementacijom romskih projekata. A to znači da će one da rade u ime Roma, da će Romi biti zaobiđeni i da će podnositi sami sebi izveštaj i da će to međunarodna zajednica da prihvati. Veoma je bitno. I na taj način će romski nevladin sektor da zamre i ostaćemo figura. Veoma je bitno da se s ove konferencije pošalje taj glas. Da je veoma bitan održavi romski nevladin sektor. Romski nevladin sektor. Mi smo ranije debatovali šta je romski, šta nije romski. Ne možemo da ulazimo u šta kažu krvna zrnca ko su članovi tih organizacija. Ja znam iz pouzdanih izvora da neke organizacije se u Subotici bave Romima koje nemaju veze sa Romima i koje dobivaju romske projekte. Kad dolaze o ljudskim i manjinskim pravima. A vidimo se u bliski sa nekim političarima. I ja sam samo teo da ti dodam. Sad treba da idemo dalje. Pauza? Nema pauza. Izveštaj nadzornog odbora. Sad je na redu izveštaj nadzornog odbora. Molim vas, izvestioc Šabana, gospod Šabane. Imamo veoma bitno, dajte šta. Veoma je dobro da ste zainteresovani. Loše je, znači, relativno nas je sad malo. Čujete sve informacije što se dešava. Ispada da će biti malo dva dana za našu debatu. Veoma je bitno da se vi čujete. Malo pre smo pričali da su međunarodne organizacije podržavaju ljude u zajednici da se čuju. Njihov glas. Da ne bi mi bili drugačiji, veoma je bitno da se čuje vaš glas. Znači, bit će moment sada da diskusiju. Ja neću da dužim, izvolim. Ne, ako dozvolite, dobro dan svima prvo, dame i gospodo. Ja bi se malo nadovezao upravo na ovaj izveštaj. Jer mislim da, baš iz razloga što sam na mestu predsjednika Republičkog sindikata sakupljača sekundarnih sirovina. Na ime, ono što je sindikat uradio, naravno, vođen praksom, dobre prakse u Pirotu, znači, isključivo zavisi od, znači, od saradnje lokalne samouprave sa sakupljačima. Ono što smo u Pirotu uradili, uradili jedan reciklni centar koji već živi dve godine. Na ime, u Pirotu smo i ovih dana potpisali sa deponijom, smo potpisali da naših 10 sakupljača, upravo onaj amandman koji smo dali za otpad o sakupljanju, znači o zakonu o otpadu, mi smo dobili tamo 10 mesta i ne smije ni jedan materijal te zatrpa dok mi ne pregledamo taj kamion, razumete? Znači, ne smije ni jedan otpad koji dođe na deponiju da se zatrpa pre nego što nas i sakupljači pregledaju to, razumete? To je lokalna samouprava u Pirotu dozvolila. Takođe, u Nišu smo konačno, posle te teške borbe, dve i po godine i tri godine cele, uspeli smo da dobio jedan fantastičan prostor u centru grada, smo dobili prostor za reciklni centar. Upravo juče je bilo otvaranje i nećete verovati, za jedan dan, evo danas sam dobio malo izveštaj, skupili smo 2,5 tona PET ambalaže, skupili smo 6 Renaulta 4 školjke i skupili smo dvoja kola, jedan Warburg i jedan, to je sve otišlo. Znači, tu ćemo već zaposliti 4 radnika, u startu ćemo zaposliti. Bio sam već u nacionalnoj službi, imao neke subvencije koje će država da da i tako smo krenuli. No, da sad kažemo ovo zašto sam i ovde.
Znači, zapisnik sastanka nadzornog odbora Stalne konferencije romskih udruženja Skrug Lige Roma. Dana 10.11.5.2006. godine u prostorijama udruženja građana Stalne konferencije romskih udruženja građana Lige Roma u daljem tekstu Skrug sa početkom u 10 časova, u trajanju do 16 časova održan je sastanak nadzornog odbora Skruga povodom godišnje revizije i kontrole finansijskog poslovanja Skruga od 1.4.2015. godine do 30.4.2016. godine, na kojem su prisustvovali svi tri člana nadzornog odbora: Ljubiša Jovanović Malja, predsjednik nadzornog odbora, Šaban Salijević i Januš Kurtić, i predstavnice Kancelarije stručne službe Sandra Abramović, rukovodilac stručne službe, i Ana Grbić, finansijski menadžer, Marija Stanković, administrativni asistent. Dnevni red sastanka je bio pregled projekta Skruga i revizija i kontrola godišnjeg finansijskog poslovanja Skruga za period od 1.4.2015. do 30.4.2016. godine. Skrug je tokom 2015. i 2016. godine u procesu realizacije sa ukupno 8 projekata, od kojih pretprojekata je već završeno do marta 2016. godine, a ostali su nastavljeni za realizacijom tokom 2016. godine. Pa evo ovde, ja ću vam pročitati samo koji su to projekti bili. Projekat zagovaranja zakon za legalizaciju romskih naselja, znači sa ukupnim odobrenim iznosom od 3.608.337 dinara u trajanju od 1.1.2015. do 31.10.2015. godine. Projekat institucionalni grant finansiran od strane Norveške ambasade sa ukupnim odobrenim iznosom od 4.358.659 dinara u trajanju od 1.7.2015. do 30.6.2016. godine. Projekat umetnički performans i podizanje vidljivosti romske kulture i njene integracije sa univerzalnim kulturnim vrednostima, finansiran od strane Ministarstva kulture i informisanja sa ukupnim odobrenim iznosom od 500.000 dinara u trajanju od 1.7.2015. do 31.12.2015. godine. Projekat regionalna podrška za povećanje kapaciteta članova Skruga sa pregovaračkim procesom u poglavlju 23, finansiran od strane UNDP-a, sa ukupnim odobrenim iznosom od 801.794 dinara u trajanju od 20.12. do 29.2.2016. godine. Projekat efektivni dijalog između romskog civilnog društva i donose odluka o procesu daljeg razvoja i održivosti romskih politika, finansiran od strane Fondacije za otvoreno društvo Srbija sa ukupnim odobrenim iznosom od 5.520.000 u trajanju od 1.3.2015. do 31.12.2015. godine. Projekat unapređenje napora i inkluzije Roma u Vojvodini, Srbiji kroz poboljšanje apsorcije EU fondova i kapaciteta za njihovu implementaciju, finansiran u partnerstvu od strane Centra za proizvodnju znanja i veštinu sa ukupnim odobrenim iznosom od 496.755 dinara, u trajanju od 2.11.2015. do 15.12.2016. godine. I projekat razvijanje metodologije za monitoring i sprovođenja romskih politika, finansiran od strane Fondacije za otvoreno društvo Srbije sa ukupnim odobrenim iznosom od 7.134.000 dinara u trajanju od 9.11. do 31.3.2017. godine. I ima još jedan koji je, mislim da je još u toku, naravno, projekat procena kapaciteta regionalnih koordinatora i članova odbora Skruga, finansiran od strane Roma inicijativa Budimpešta sa ukupnim odobrenim iznosom od 1.679.987 dinara u trajanju od 1.1.2016. do 31.3.2016. godine. U svaki projekat je priložen spisak honorara i saradnika angažovanih na projektu Skruga. Uvidom u godišnju finansijsko poslovanje Skruga od 1.4.2015. godine do 30.4.2016. godine, nadzorni odbor je saglasan da je ukupno ulazno godišnju finansijsko stanje Skruga odobreno od strane donatora za period od 1.4.2015. godine do 30.4.2016. godine sa ukupnim iznosom od 19.844.573 dinara. Ukupan rashod za period od 1.4.2015. do 30.4.2016. godine 16.047.077 dinara. Što ovaj projekat koji još se implementira, on ima, sad su potrošene neke sredstva. To je Janoš koji danas nije prisutan, ima tačne podatke o tome. Ukupna preostala novčana sredstva su 3.797.496 dinara, koje se realizuju po dinamici projekta tokom 2016. godine.
Pregled stanja finansijskog poslovanja za godišnje skupštine Skruga. Za angažovanje osoblje na projektima sačini su ugovor o autorskom pravu i delu i na osnovu navedenih ugovora je izvršena isplata za naknadu za rad. Za zakup prostorija sačinjen ugovor korišćenja prostorije za neodređeno vreme i isplate se vrši mesečno na osnovu ugovora. Za utrošenu električnu energiju i sve tekuće troškove infostana mesečno na osnovu pristupnih računa vrši se redovno plaćanje. Nabavka kancelarijskog materijala i izrada promotivnog materijala se radi na osnovu linija finansijskog budžeta po projektima. Putne troškove, troškovi boravka i ishrana se isplaćuju po budžetskim linijama na projektima. Zaključak. Na osnovu uvoda u priloženu dokumentaciju i sveobuhvatnog pregleda finansijskog poslovanja, ustanovili smo da se finansijska poslovanja sprovodi u duhu i zakonske regulative. Ljubiša Ivanić, predsjednik, Januš Kurtić i Šama Salivić. Hvala vam. Ako neko ima nešto da pita, možemo i da damo neki odgovor. Hvala lepo. Zahvaljujem izvestiocu. Da li ima neko diskusiju ili da idemo dalje, znači pripremi je predlog statuta. Da li ste dobili svi statut? Da li ste vi pogledali? Znači, bili smo pre nešto, pre ove konferencije, smo dobili predloge Centra za prava manjina, komentare koji su unešeni u ovaj predlog. Da li ima neko drugi statut, predloge, komentare na ovaj statut? Molim? I pravilnik, da, pravilnik i statut. Da li ste pogledali? Da ili ne? Neki jesu, a neki nisu. Da damo na osvajanje. Daj malo da osvajanje. Da jasno zašto smo pogledali. Hoće ja? Da. Ali da moram za govornicu. Nemo. Dobro. Sećate se prošle konferencije smo imali problem, u statutu je bilo nekih nedostataka, nije bio predsednik skupštine, a Steva bio predsedavajući, predsednik skupštine. Bilo je nekih problema i onda smo angažovali našu koleginicu, bivšu, nadam se i buduću, Andreju Čolak, i tu je rađeno nešto na brzinu i onda smo na jednoj sednici predsedništva u martu, aprilu meseca, tamo odlučili da donesemo novi statut. I statut, i pravilnik, i dva, tri pravilnika. A još jedan događaj bi išao u prilog tome da donesemo novi statut, jer je naš kolega Petar Antić, koji je takođe osnivač Lige Roma, pripremio jedan poseban dokument pored statuta koji je regulisao izbor budućeg predsednika Lige. Ja sam pristao na to, mislim i članovi predsednika ništa nismo imali protiv, dok to malo nije ovako na neprimeren način promovisano, da bismo na kraju od jednog pravnika bili upozoreni, ljudi, statutom se reguliše izbor i sve što se dešava u organizaciji, pa između ostalog je izbor predsednika. Taj izbor predsednika izgleda da je vrlo interesantan za buduće izbore, ja nemam ništa protiv toga, ali bilo je neprimereno. Ali malo je opteretilo to i još dodatno nas učvrstilo u stavu da donesemo novi ustav, novi statut. I onda su neki naši pravnici tamo seli, više prepisivali nego što su pisali, ali smo uzeli kao mustru statut krovne organizacije mladih, pa su onda to prilagođavali nama i mislim da je kao i svi statuti na svetu dobar. On reguliše u najvećoj meri te elementarne stvari, ali nije glavna stvar koja nas povezuje, naravno. I mi smo pre 3-4 dana imali sastanak predsedništva, Igor i Sonja su nam prezentovali te sugestije Centra za prava manjina, mi smo, čini mi se, sve ubacili, nešto smo izbacili. Ono što je interesantno, bilo, ajde da kažem, jer imamo onu grupu staraca tamo, jedna grupa mi je predlagala da romski jezik bude jedan od kriterijuma i za izbor svih članova i tako dalje i tako dalje. Meni to nije smetalo, evo,
Zorana koja je iz mešovitog braka, ja koji živim u mešovitom braku, Steva koji je pola Mađar, pola Šveđanin i tako dalje, svi smo izmešani, pa da ne budemo isključivi samo romski. I ja znam da ima deo romske zajednice koji, oni su zahtevali od nas da mi budemo ekskluzivno, samo romska organizacija i tako dalje, ali kako bi mi sa Milicom izašli na kraj koja govori beogradski romski sa 12 padeža. I onda smo mi to elegantno odbacili u nadi da ćemo koliko toliko da imamo čistu situaciju za novi, za izbore koji nas čekaju iduće godine, jer iduće godine meni prestaje mandat. Sada ima puno zainteresovanih, da li ću ja da se kandidujem, neću, ja vam obećavam, dakle ja neću, ja prestajem da se bavim ovim poslom, ali moramo da ostavimo organizaciju u redu, da bude, da se ne napravi haos, da se ljudi pobiju, jer ima nekoliko grupe i samo Nacionalnog saveta koje su zainteresovane za učešće i vođenje lige, ne znam zašto, pošto smo mi uvek bili hipi pokret, a i para nešto nema, zašto oni to sad toliko. Kako god, to je kontekst u kome mi izlazimo s ovim prepisanim statutom i, pa dobro, ali kažem, mislim da je dobar jer ga je gledala i Nevena, gledao je ga je još par pravnika, okej je, pije vodu za ljude dobre volje i da sa tim statutom krenemo mi u pripremu te konferencije koja će biti za godinu dana. Dakle, da sve pravilnike uredimo. Članstvo nam je najveći problem. Članstvo nam je najveći problem, mi ne znamo koliko članova imamo. Je li tako, Sandra? Iako imamo stručnu službu koju plaćamo redovno. Dakle, to mora da se dovede u red, sve da se dovede u red i to vrlo brzo, u maju, tamo, da mi polako idemo ka novoj izbornoj skupštini kada ćemo izabrati novo rukovodstvo, sve što... I sad, eto, to je, da ne mislite, to što stalno menjamo te statute, to je zbog toga što ne znamo. Jel pravilnikom je definisana i pozicija članstva? Da. Ko je članstvo? Evo, ne znam da li vidite nešto da kažete. Ja to lako postavljam. Znači, Liga želi da stane na noge, da bude stvarno elitna, ajde, reprezentativna organizacija svoje zajednicu u lobiranju, zastupanju interesa i u skladu sa tim, znači, u pravilniku postoji da se definiše pozicija redovnog članstva, pridruženog članstva, pravo glasa i na kraju da mi želimo da niko nema primedbe na poziciju Lige, na postojanje Lige i na delovanje. I po tom treba da bude, i po tom je Liga jedinstvena. Znači, ovo je veoma objektivno, veoma iskreno reče, možda je emotivno, zato što u ovom momentu ne vidimo neku organizaciju, da li bilo ovde reći, neku organizaciju koja može da deluje na ovaj način i da ovako javno priča i o svojim pozitivnim i svojim negativnim stvarima. Negativne stvari su, zato što, kažemo, nedorečene. Ali malo pre sam na početku mog izlaganja sam rekao, veoma je bitno da jedna organizacija ima svoj tok zrenja. A to znači od takozvanog hipi pokreta da smo se okupili, da nas jedna nit okupila, to je interes romske zajednice. I da počinjemo da budemo oficijalni, zvanični. Unutra sad počinjemo, dolazimo do faze da gledamo strukturu, legitimnost, ali paralelno sa tim mi radimo, realizujemo svoju viziju i misiju. I to nema nigde. Znači, na mnogim konferencijama sam bio međunarodnim, ni u jednoj zemlji nisam sreo ovakav pristup. Ja bih vas molio da pogledate statut, predlog statuta, da pogledate pravilnik. Da se šalju komentari. Da se uspije. Da li predlažete da se usvoji? Da se usvoji? Dobro. Da stavimo na glasanje. Imate Nada, Nada, izvoli. Hoćeš da dođeš? Čakaj. Evo. Dođi vamo da te slikamo. Dođi. Ja sam samo htela da predložim, ne znam da li je
to bitno, ali meni se čini da jeste. U članu 3 kaže Skrug svoju delatnost ostvaruje na teritoriji Republike Srbije, a ja bih dodala i van države, ako je to interesu romskog naroda. Jer čuli smo da si u predlogu pričao da bi mi imali interese i za međunarodno okupljanje i za neke događanja i uopšte, pa bi tu dodala tako da ovde nas ograničava samo na Srbiju, pa da malo proširimo. U statutu. Da li, znači, da li se slažete s ovim stavom što je koleginica predložila? Pa da li se slažemo da bude u registru međunarodnih organizacija ili se ne slažemo? Znači, da li se, ako se uključi ta stavka, da li onda treba da budemo ili da budemo nacionalna organizacija? Molim? A i ovako, ko je za nacionalno, digne ruku. Ko je, dobro, svi smo, ko je za međunarodnih? Za međunarodno, ajde, pitaj. Ma možemo svi da glasaju svoje na skupštinu, ti glasaju. Da, članovi, predstavnici. Koje se zanosite? Koje na skupštinu taj ovaj, koji nije teo da dođe, taj nije član skupštinu. Da... Veoma je bitno da definišemo ko su, znači, džabe nam 100 ljudi koji su na papiru i nema ih. Nas ima za vest, ne, pa ni, nemate prava da glasite. Ko je prošao ovaj steg, ima pravo da glasa. Ko nije došao, mrt ovaj. Da, ne, dobro. Da glasamo. Ko je, šta kažeš, izvoli. Nacionalno, da li se usvaja statut u ovakvoj formi? Kao nacionalno udruženje? Da. Pravnom sastav, ako, evo što kažete, imate... Međunarodno tebe šaljem u Hag, da ti tamo raspraviš. Pa peži, mi jedva vodimo i ovo, će vodimo sa njim celu Evropu. Ima nas piju sa sve pare. Šeljima da se... Molim vas, dizanjem ruke da se... Kažemo, izvolite. Dizanjem ruke da se kaže ko je za prihvatanje, ko prihvata nacionalni statut. Nas. Da li ima, molim vas pustite, da li ima uzdržanih? Lakše će biti. Da li ima uzdržanih? 2, 3. Da li ima protiv? Nema. Da li imamo spisak prisutnih? Znači, sa spiska prisutnih odbijete 3 glasa, neću da imenimo, znači 3 glasa Centra za prava manjina i koji bi uzdržan još. I Roza. Uzdržani i niko nije protiv. Za pravilnik, da li se prihvata pravilnik? Dobro. Da li ima neko protiv? Da li je neko protiv? Forme... Da li je neko uzdržan? Dve osobe su uzdržane. Zahvaljujem. Čestitam svima na izglasu. I u buduće ovo će biti naša Biblija. Sada je pauza. Sada je pauza, kafe pauza. Moment, izvoli. Predlažem da sutra bude i na tačka dnevnog reda formiranje, dakle, političke partije. Ne znam da li se slažete. Zaslužili ste pauzu. Pauza, kafe, pauza. Molim vas sad, nakon 15 minuta se vraćamo i nastavljamo sa radom.